Nije lovački dom, pa je sprati tu bastu, krenete i... Skoro? Pa prednji, tako mogu da budu. Ako ti imali neko aktive, ako ti imali... Mi smo, no što imaju ovaj Gabović, krenu tri na dilje. Šah. Nije to, a? Znaš da Gabović? Da, kaj ide tamo, tako, pa zna. Pa, mi mu damo, mi ne možemo da napravimo, zato što mi smo ovdje u katoličkoj crkvi. Popodanje noga. Čujem, suveč. Da uzmemo od komunalca ovaj, to je kad sam čao ono je vraćaj. On je... Šest njih na koliko, ovo drugo nije bilo. Vidiš? Ja vidim. Eto, umore, mogu da, može da uđe. Petri mi kao. A to je lijepo. Ja, tako. A to ono... Neki dan vodim na podivanici. 5000. Ja našto je bolje, što ja rekao. Ono je... Tu ima repić, on ga... Niče mi je sad je debao ešto. Može. Ne, ne. Ovo nisu... Ibe i oče... Ibe, ja. A kako onda koncem je bilo? Ja ne znam zašto... Malo se ne znam. Kao malo. Padnem, kao svi. Ovo ide kao... Ti danas? Ti si da živim se na tijelu? Ne. I kad ti je došao, baš ne, kad smo gotovo ali došao i stavio. Ne. Ne, kako bi bilo malo. Ovo je sam kri. Tako? Što si otišao? Ja, ja. Što si otišao? To je naravno, da. O, majstra, moj. Tu je sve. Tu je sve. Tu je sve. Thank you.
Ajude, Surya! Não,